moj novi video. U ovom videu pričamo o jako zanimljivoj temi, a to su akrilne boje i moje iskustvo sa akrilnim bojama. Imam asistenta za video, ovo je Hera. O ovoj temi sam htjela još prošle godine da pričam. Ovo će da bude otprilike uputstvo kako da se radi sa akrilnim bojama, učite na mojim greškama i šta je dobro, šta je loše kod akrilnih boja i u ovom videu je mali story time, kako sam se ja snašla sa akrilnim bojama. Akril je dobar ukoliko želite da prosto slikate na nekim površinama koje želite da budu vodootporne. To su nakit, tegle, posude, čak i na zidovima, na fasadama. Znači za sve to akril jako zahvalna tehnika. Kako sam se ja snalazila sa akrilnim bojama i šta su bile moje muke? Pa ja generalno sam već dugo vremena radila sa uljem. Sa akrilom sam jako malo radila, uglavnom sam radila sa akrilom najviše pejzaže. Čak na studijama akril sam koristila jako malo samo za teoriju forme. Po završetku studija ja sam radila neke tako slike koje su trebalo brzo se uradi, ali to su uglavnom bili pejzaži. I onda sam radila dugo vremena slike uljem. Naravno, ponekad sam poslikavala akrilom, pošto možete da radite. Znači, prvi sloj uradite akrilom i kasnije vam je mnogo lakše da dodate ostale lere i slojeve sa uljem. Međutim, avaj, mene pozovu na slikarske kolonije na kojima se uglavnom radi sa akrilom. Zašto? Zato što se akril brzo suši, slika se obično napolju, slike se odmah skupljaju ili prenose i akril je zato jako zahvalan. Pritom, akril na platnu je jako izdržljiv, prosto ima i odsjek ulje, još kad se prelakira izgleda savršeno. Sad, tačno je da akril na ulju se ponekad, da kažem, drugačije gleda ili posmatra nego samo ulje na platnu, ali to je nebitno. On napravi taj jedan sloj koji je vodootporan, dugotrajan i prosto i deluje isto kao ulje. Znači sjaji, lepo izgleda i da kažem ima punu pigmentaciju. Gde kupiti akril? Akril možete kupiti u svim slikarskim radnjama, može da se nađe u školskom priboru. Odličan je ako radite u kući, ako želite da slikate, jer za razliku od drugih boja ne smrducka, nema apsolutno nikakav miris i možete brzo da sredite to gde radite. Zaštitite ipak mjesto gde radite, fleke do akrila su pod velikim znakom pitanja kako se skidaju. Također, ne ostavljati četkice van vode. Znači, kada ih upotrebite, odmah ih stavite u vodu. Kad radite sa akrilom. Koristite prskalicu. Kada stavite boje na paletu, isprskajte prskalicom paletu. Zatim, kada nanosite te boje na platno ili na karton, zavisno na čemu radite, isprskajte također. Da bi vam se produžilo vreme suše. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da je bio obogat korisnim informacijama. Kliknite like ako jeste, pišite komentar ako imate neko pitanje vezano za akrilne boje. Preporučite ovaj video ljudima koji se bave slikarstvom i ostavite like, pretplatite se, kliknite zvonce da vas stigne notifikacija kad izbacim ovaj video i vi ste najdivnija publika.